starterima da puste ovu trku. Iron Will, Vanille, Cyril, Ursula i T-Brick. Pa zašto beži se ovo? Jerim, ko vozi ovo? Kako da dođu mi sad pojel? Start trke, kao po starom dobrom običaju, Milan Tasić je taj koji želi da njegovo grlo diktira tempo u brzoj partiji. To grlo je Cyril X, negdašnji vicešampion Srbije, druga pozicija za Vanilu u odličnoj formi, bila na kraju prošle sezone posle dugogodišnje pauze, a onda dobra je i na početku ove drugoplasirano u ruskom krsturu. Šta će učiniti danas u Lozoviku? Može li Mašić do pobede na zvukama ljubimice porodice Dinčić iz Velike Plane? Cyril X okreće se i Tasić, gleda gde su rivali, okrenuo se malo pre i Mašić da vidi gde mu je najbliži rival. Taj najbliži rival zove se Iron Will, na njegovim zvukama Novica Đorđević. I dalje se ne smanjuje ona prednost koju je stekao odmah po startu Cyril X-a Milanom Tasićem. 11 leti imao i Sin Express Rode i Kobile Lali X. Da nije bilo Amy Del Duomo pre dve sezone, Cyril X bio bi najuspešniji kasač Srbije, ali morao se tada zadovoljiti drugom pozicijom. Stimuliše sada Milan Tasić Cyril X-a, ali u velikom naletu Vanilla MMS-a Nemanju Mašićem. Treća pozicija za Iron Will, na četvrtom mestu je Team Rock i Dejan Katranić, na začelju Ursula Baba. Cyril X i dalje na čelu, ali neće biti ubrzo više. Upravo sada na čelu je Vanilla MMS, ali vraća to Cyril X. Cyril X ide iznutra i vraća prednost. Činilo se u jednom trenutku da će Vanilla lako obići Cyril X-e. Sada će slediti taj završni nalet. Cyril X i Milan Tasić, druga pozicija za Vanillu. Ova dvojka odlučit će pitanje pobednika. Cyril X ide iznutra, s polja navaljuje Vanilla. Vanilla ima prednost, okrenuo se sada i Mašić na sigurnom putu je do pobede. Aplauz za Vanillu MMS i Nemanju Mašića! Druga pozicija i...